pogođen je i novinar. Dobrodošli u emisiju Spika se spika. Ako želite da se zajedno borimo protiv cenzure i medijske manipulacije, pretplatite se na naš kanal. Na protestu 1 od 5 miliona prošle nedelje u Beogradu za 6. april najavljen je marš na Pink. Ipak ovaj marš se nije održao. Umesto na protest ispred Pink televizije, organizatori su protestnu kolonu od zgrade vlade Srbije usmerili ka Trgu Republike, a nakon toga ka Skupštini grada. Detaljnije objašnjenje o ovoj promeni plana nije dato. Upravo ispred zgrade vlade dogodila su se dva incidenta. Naime, kao ulazu u zgradu, na samom uglu sa Nemanjinom ulicom, poletela su jaja pink boje. Ministar policije Nebojša Stefanović na svom Twitter nalogu u subotu uveče 6. aprila izjavio je sledeće. Skandalozno je ponašanje lidera Saveza za Srbiju i njihovih sledbenika, koji su gađali jajima policijske službenike na dužnosti ispred zgrade vlade. Snimak koji sledi je deo našeg prenosa uživo na Twitteru. Da se priključe ovom maršu, neko je pogodio zgradu vlade sa jajem. Da ja ne bi dobila jaje u glavu, da ću da se pomaknem. Pogođen je i novinar. Pogođena je zgrada sa dva zajedna. Pogođeni su i neki ljudi koji su se tu eto našli. Jaja su bila pink boje, kao što možete da vidite. Moja pretpostavka je da su ova jaja bila namenjena za televiziju Pink. Pošto su bila pink boje, kao i ja. Ja sam danas celo pink boji u znaku, ružičaste realnosti koju kreira između ostalog i televizija Pink. Kao što se jasno može videti na snimku, nekoliko jaja ofarbanih u ružičastu boju pogodila su fasadu na ulazu u zgradu vlade. Jedno jaje je pogodilo novinara koji se našao na samom uglu. Takođe, nakon rasipanja od pogotka u fasadu, tragovi jaja završili su na jednom čoveku kao i na policijskim službenicima. Međutim, kako možemo da primetimo, ni jedno jaje nije direktno pogodilo policajce koji su po dužnosti čuvali ulaz u zgradu vlade. To se može videti i na fotografijama koje je na svom Twitter nalogu objavio ministar Stefanović. Da zaključimo, sa sigurnošću može se reći samo dve stvari, i to da su jaja bila ofarbana u pink boju i da su iz mase bačena ka ulazu u zgradu vlade. Ne zna se ko ih je bacio, niti se sa sigurnošću može tvrditi kome ili čemu su bila namenjena. Postavljamo pitanje zašto ministar Stefanović po ko zna koji put obmanjuje javnost iznoseći paušalne tvrdnje da su gađani policijski službenici i to od strane lidera Saveza za Srbiju i njihovih sledbenika. Potom se na putu kolone našao stariji čovek koji je legao na put. Čovek se nije pomakao sa puta sve dok cela kolona nije prošla ovuda. Pored njega na pločniku ležala je torba. Pomislili smo da je čoveku pozlilo, pa smo kao i mnogi prišli da pomognemo i pitamo ga da li mu je potrebna pomoć da ustane. Pružajući ruke kod čoveku, pitala sam ga da li može da ustane i šta se desilo. On je odbijao da ustane i nije odgovorio na moja pitanja. Ponavljao je nešto što nismo najbolje razumeli, između ostalog za Srbiju. Oko čoveka koji se prevrtao na pločniku bilo je desetak redara koji su ga opkolili dok je kolona prolazila kako ga neko ne bi zgazio. Redari su nam rekli da je čovek verovatno provokator, da mu nije ništa i da je legao na put da spreči napad na Srbiju kako im je rekao. Ubrzo su režimski mediji uključili svoju propagandnu mašinu u pogon. Naslovi koje upravo gledate su samo neki od gomile lažnih naslova o tome kako je čovek pretučen i šutiran, kako mu je glava bila
krvava. Tu se po običaju našao Ideje Vučićević da ispriča istu lažnu verziju događaja koji nije ni video, a i kako bi kada se nije ni desio. Ovi događaji su jednostavan primer toga kako funkcioniše režimska mašinerija serviranja lažnih vesti. Pratite naš kanal da se zajedno borimo protiv cenzure i lažnih vesti. Do sledeće nedelje, spika se spika!